humanitarne akcije. Danas sa nama u studiju, kao što ste i navikli, dva sjajna gosta. Pa da pogledamo prvi prilog. Srpski slikar i književnik, koji, iako 17 godina nije izlagao, ima 30 samostalnih izložbi slika, održanih u zemlji i inostranstvu i veliki broj zajedničkih. Najznačajnije su one u Palati Zenobio u sklopu 58. Venecijanskog bijenala u Veneciji, samostalna izložba u Milanu, u Galeriji Persolja, zatim ona u Kulturnom centru Beograda, Velikoj sali Doma Vojske Srbije, Galeriji Đure Jakšić u Skadarliji, zatim u Stokholmu 1998. godine u sklopu manifestacije Stokholm, Evropska prestonica kulture. Slike Miše Mihajla Kravceva predstavljaju sam život i svi bi trebalo da ih gledamo svakog dana, rekao je profesor Đorđo Grigorio Grasso, likovni kritičar i istoričar umetnosti, stalni selektor Venecijanskog bijenala prilikom otvaranja izložbe Kravceva u Milanu. 2019. godine izdavačka kuća Dereta izdala je veliku slikarsku ilustrovanu monografiju posvećenu delu Miše Mihajla Kravceva. Kao književnik objavio je 3 naslova: Proleće jednog glava, Velmer, raznosač ideja i Saga o zvezdi. Najveći uspeh kod čitalačke publike, kao i u medijima, privukla je novela Proleće jednog glava u izdanju Derete 2016. godine, baš kao i u slikarstvu, sve u vezi sa tom novelom bilo je dobro ispraćeno od strane čitalaca, medija, publike, a ovo izdanje je imalo i sjajnu promociju na sajmu knjiga u Beogradu. Vraćamo se u studiju. Mišo, dobar dan i dobrodošli u emisiju Život punim plućima. Gledajući ovako ovaj kolorit na ekranu od vaših umetničkih dela, moglo bi se reći da samo čovek koji život živi punim plućima može da napravi ovakva remek dela. Pa ja i jesam živio sa punim plućima i ja mislim da ga i dalje živim, ali ja nikad ne volim da pričam o tome. Dobro. Autora bilo čime da se bavi, evo i kolega je pored mene, verovatno identično može potvrditi, što znači da se mi ne hvalimo, nego mi smo iskoračili u svet, osvojili svet i onda došli u našu Srbiju i vi nas tek sada prepoznajete. Ne vi, nego uopšte, znači mediji. Mišo, da li sebe vidite u ovoj priči? Da li je negde vaš put sličan ovome što je gospođa Tonković rekla? Apsolutno, ali sam ga osvešćavao tokom godina. Znači, vi ste mi jednom davno na jednoj izložbi pitali zašto ja slikam konje. To je jedno od pitanja i ovde sada pripremljeno. Sećam se trenutka, ali ja slikam konje zato što konj ima oba pola u sebi.
konj ima muška prst i ženski sapi. Ja to znam kao slikar, ako mu samo malo naznačim prst, on će biti mužijek. Ako mu malo naglasim sapi, on će biti ženka. Ali konj je jedina životinja koja ima kos ili ponos, koji mu izlazi iz oba pola, iz glave, iz grive i iz repa. Ja sam davno shvatio da je konj bio onaj dar Boga posjedan na ljudima po legendi, koji nam ukazuje da smo mi svi zajedno jedno biće samo kad smo zajedno, da ne postoji važniji pol. Ja ne znam koji je pol važniji, samo znam da se i bez jednoga ne može. Tako je. Što vidim da se gospođa slaže. Tako je. I da smo mi svi kao polovina, samo prazna polovina. Jel mogu ja da dodam nešto na koleginu divnu Naravno da može. Besedu, da tako kažem? Moram da vam kažem da su svi piloti najpre bili konjički oficiri i jahali konje i borili se na konjima, pa onda kad je počela avijacija, to je neki 100 i nešto vrlo mlada grana, oni su bili prva elita koja je mogla da osvoji avion, posle konja. Postoji jedna vrsta adrenalina, znači kada sad... U obe situacije. Uvijek su postojale one igrice između ženske duše i muške duše, ali muška duša je ta koja mora krenuti u napad. Bez toga neće biti ništa. Da. To znamo svi. Htjela sam da vas pitam, Mišo, vi ste prvo želeli da postanete pisac, a onda kada ste počeli da pišete, počeli ste da slikate. To sam negde pročitala i da to je vrlo ovako interesantna situacija. Kako sebe više percipirate? Mi vas svi vidimo više kao slikara, ali ne mora da znači da je tako. Ja sam veće uspehe do sada postigao kao slikar, ali to ne znači da neće kao književnik. Dobro. Ali uvijek sam smatrao da je moj talent za pisanje, ajde da kažemo, za jedan promil jači nego talent za slikanje, mada ja obožavam da slikam, pazite, se ne shvatimo pogrešno. S tim što do sada, prosto... Izvinjavam se, samo kratak prekid. Književni i likovni kritičari su rekli da je ono što vi radite putem pera, u pisanoj reči, fantastično, ali da ono što slikate je jedinstveno i da niko ne slika tim stilom uopšte u svetu. Da li je onda to u stvari moment gde možemo ipak više da vas percipiramo kao slikar? Ne, zbog toga što sam sada upravo napisao 3 knjige, početkom ove godine, 2 ću štampati sada, i malo ću kasnije u tome ako mi dozvolite. Naravno. To su Hram belih konja, 1, 2, 3 i Priča o harfi. Priča o harfi nju sam počeo daleke 95. i sada konačno završio. A šta ste do sada uradili na tom polju? Na tom polju imam Proleće jednoglava koje sam napisao sa nepunih 19 godina u 2 noći. I nekako se izdvojila od ostalih knjiga, najviše kako sam obaveštena i kako slušam sluh, odnosno reči i pohvale sa strane, najviše je od publike ta knjiga doživjela neki, da kažem, uspeh, ali isto tako i u medijima. Meni te pohvale malo i smetaju, da budem iskren, ta knjiga nema veze s Malim princem. Da. Niti bih ja to tako ikada poredio da su mene pitali, ali ta knjiga po čitocima jeste dobro, meni je draga, ali to sam pisao kao mali. A sad sam konačno napisao neka dela kao veliki i mislim da su ona mnogo, mnogo bolje, krupnija, jača, sadržajnija, dublja. Za razliku od perioda korone, gde kažete da niste slikali, za vreme bombardovanja je nastala jedna sjajna knjiga. O čemu se tu radi? Pa to je bila knjiga Saga o zvezdi, o fudbalskom klubu Crvena zvezda, ali ne fudbalski, onako taksativno, nego o promenama u društvu i klubu, van toga što je također jedna zanimljiva knjiga kao takva, ali ja imam i veoma raznosače ideja. Međutim, tek ove knjige koje sam sada uradio, ja mislim da će biti prave, da će biti tako jedinstvene, kao što su ljudi nazvali moje slikarstvo. Odlično, sjajno. Gospođo Tonković, vi isto možete da se pohvalite... Zaslužni, pronađu se, možda nekome delujemo i kolega i ja, ekstremni u smislu da nas ne razumeju, da nešto gledaju sa druge strane, ali mi imamo svoj svet, u njemu živimo, u njemu stvaramo. Samo i jedan mali začin da stavim ovde, mislim da je na slavu vaših reči. Da li ste gledali nekad Zalazak sunca na moru? Tako je, da. I to je veoma lep prizor. Tako je. Vidite celu tu sliku. To je samo prvi sloj molekula vode, a svi ostali statiraju. Tako je, ona je živa. I zaista je tako. I zaista je tako. Pa tako vam I taj prvi sloj, vi ste upravo o njemu i govorili sad. Tako je, tako je. Upravo to znači bez smislu OPP-a, reklame, marketinga. Da. Ne, moja knjiga sama radi svoj marketing i ja sam... Da li vi ste uradili knjigu?
Da, hvala vam. Mišo, i vi možete isto da se, da kažem, pohvalite, odnosno nije ovde stvar u hvalisanju, ali možemo da govorimo o brojnim izložbama. 30 izložbi je iza vas, samostalnih i nebrojeno združenih, ako tako mogu da kažem, odnosno zajedničkih. Izlagali ste u Kulturnom centru Beograda, u galeriji Đure Jakšić u Skadarli, ali isto tako u Milanu, u Veneciji, 58. Venecijanski bijenal je nekako bio... Ostao mi u sećanju, Jeste, ostao u sećanju. Tu sam revijalno nastupio na zatvaranju, na njihov poziv. Dobro, ajde vi recite nešto više o tom događaju i kakvi su utisci bili. Ja sam napravio, u jednom trenutku sam napravio pauzu, 17 godina ja nisam izlagao i posle toga je nekako sve krenulo, kao da je krenulo, kao da se otkačilo sa tačke gde sam ja stao. A onda su zaista ti utisci iz Italije, uopšte i sveta bili, pa ja teško pričam o tome, u principu, da sam ponosan, da sam samo ponosan, to je glupo istaći. Znači, Venecija je vrh, to je, evo, ono što ste vi pričali. Znači, to je finale Ligi šampiona, to je finale svetskog prvenstva u fudbalu, ne postoji dalje. To je krov. A kada vas sami selektori Venecije selektiraju da nastupite na revijalnom zatvaranju, šta ja dalje mogu da kažem o tome što nije rečeno samim delom? Da, mi smo to sve već rekli u prilogu, ali sam ja htela prosto neke vaše impresije da podelite Marija, ja sam malo antizvezda, ako niste primetili. Ja jako malo pričam. Ja mogu pričati moje misli, moje događaje, ali ocene mojih dela, molim vas. Dobro. Ja nemam taj čip u kompjuteru. Okej. Zašto su poslednje slike u tamnoj varijanti, a prethodne su bile koloritnije? Takav je neki moj utisak. Niste videli moje poslednje slike. One koje sam videla na poslednjoj izložbi, to je... A to je ideja gospodina Moše Todorovića, budu samo plave slike, što ja ne znam zbog čega, ali okej, on ima neko svoje ime, to sam i tada rekao, ja sam to ispoštovao. Mada ja volim i moje koloritne slike i moje plave slike jednako. To sam htela da vas pitam, da li je to bilo prosto umetnička sloboda ili neko prosto stanje duha ili eto treća varijanta na koju nisam računala da ste praktično imali sugestiju ili... Da sam primoran i satrnut ćošak. Dobro, neka to bude tako. Što ne volim ponekad. Dragi gledalci, mi ćemo se na trenutak čuli. A sa našim dragim gostima imamo još neke teme, da tako kažem, koje ćemo proći. Pa evo ja sam ovdje i napravila neki koncept, ali sami gosti su dosta toga rekli. Gospođa Radmila je dosta pričala o vezi sa Rusijom, a ja ću pitati Mišu kakve, Mišo, vi veze imate sa Rusijom? Dobro. Šta znači u prevodu vaše prezime? To je pravo pitanje. Ja sam Mihajl Vladimirović Kravcov u originalu. Znači, Kravcov je Krasavicov. On ima dosta skraćenica. Znači, sin lepotice, sad ono što je interesantno. Moja baba je bila poznata lepotica, moja majka. Moja supruga je prilično dobro izgleda. Znači, ja sam uvek poštovao porodičnu tradiciju. Sve moje veze su bile zaista... Znaju svi oko mene. Znači shodno prezimenu, je li tako? Ja sam držao porodičnu tradiciju sve vreme. Dobro. Mi smo dosta spomenuli priču, odnosno izložbe, ali smo preskočili možda jednu vrlo interesantnu izložbu. Salon na Tuci je u jednom trenutku kad mi to zaista bilo najpotrebnije, kad mi to bilo zaista slamka za kiseonik. Oni su me pozvali da tamo budu stalno izložene moje slike. Ovog trenutka je to na stand-by zbog neko njihovo renoviranje i to, ali ja moram da istaknem još jednu veliku zahvalnost. Jer postoje momenti kada je jako potrebno, kada je pomoć onako dvostruka. Kako se spojio biznis i umetnost, da tako kažem? Pa nije to biznis. Direktorka na Tuci, gospođica Nina Komartina, je jedan veliki estet. Ona ima nekoliko mojih slika u svojoj privatnoj kolekciji. Ali meni je drago što je došao poziv jednog takvog esteta, objasnit ću vam zašto. Vi ste je verovatno primetili na izložbi u plavom, dole u ovome, u Guarneriusu. Da. I ona je napravila samo 4 fotografije, tada naslikala telefonom. Ja sam imao dva profesionalca, dosta novinara. Sve te 4 njene fotografije su mi dospele na sajt, noseće fotografije, ta jedna od tih njenih, sve su kadrirane kao da je kadrirao Botticelli, bukvalno. Tako da sam bio odušen što mi jedan takav estet ukazao takvu čast, ako mogu to da kažem.
Odlično, divno. Holandije, Belgije, Kanade, Amerike, ljudi koji nisu pravoslavci, ljudi koji su totalno bili šokirani našom bogatom istorijom, našim freskama, našim ikonama. Oni su prosto, nisu htjeli da idu kući, svi su plakali. Jedna stvar da su i moji Italijani bili oduševljeni našim freskama. Eto vidite, pa dobro, to je nacija Ja sam rekao umetnika. da samo mi, Rusi, Italijani, da mi imamo najlepše freske na svetu i niko četvrti. Hvala vam lepo, hvala. I eto nešto posebno. Jeste, Ipak stvarno. živite jedan svoj san. Jeste, baš tako. Mišo, šta možemo da očekujemo u budućnosti? Šta je ono što sada trenutno radite i na polju pisane reči, ali i platna? Mnogo toga. Evo, juče me upravo zvala gospođa Cuderu ponovo iz Atine da mi kaže da misli da je korona polako jenjava i da ona osjeća da ćemo konačno moći napraviti jednu izložbu. Ona planira jednu izložbu u Atini, ovako malo glamurozniju, u centru Kolonaki, u jednom jako lepo prostoru. Ona je zbog porođaja napravila malu pauzu, sada i ona želi da se vrati, što bi se reklo. Da. Ona će tu izložbu raditi sa svojom prijateljicom, sestrom jednog njihovog najvišeg mogućeg političara i državnika. I to će biti izložba na bukvalno najvišem nivou, samim tim što su oni zahtevali da gospodin Grasa, selektor Venecijanskoj bijenalea, bude otvarač te izložbe, oni će mu omogućiti da dođe i da otvori tu izložbu, platit ćemo put i sve, i od te izložbe jako puno očekujem. U Moskvi sam pokušavao više puta da stvorim pravi kontakt, ovoga puta se on otvara. Sa knjigama, ja ću sada štampati te 2 knjige kao 2 odvojene knjige. Imam velike ambicije, ali ja o knjigama ne znam da pričam unapred, pošto i vi ste književnik, znate i sami. Ja i o Lavu nisam mogu, postoje knjige koje ne mogu da se prepričaju, moraju da se pročitaju. Da. U knjizi Priča o harfi ja sam bacio 85% moga znanja i mislim da će ona biti zanimljiva. Kao što je gospođa rekla, ja sam za zbivanje te knjige, znači to je nešto što je moja životna pasija, ja sam obišao i proputovao sve te zemlje. Arheologija je moja velika pasija, mislim, neskromno ću reći da je znanje o preistoriji moje zaista na najvišem mogućem nivou. Mislim da će to biti interesantno. Da li ima nešto što biste želeli da kažete ili poručite, a da vas nisam pitala? Što je nešto ključno u vašem opusu, u vašem radu? Pa onda bi moj rad bio mali, moj život bi bio sužen kad bih mogao jednom rečenicom da to kažem. Ja zaista živim pun plućima, sve što sam radio do sada bilo je za film. Od otimanja bivše supruge do svega što se dešavalo. Kad sam istraživao, visio sam na jednom visećem mostu kao Indiana Jones, dok se nisam izvukao, svašta mi se dešavalo, plovio sam sa jednim drugom. Znači, mnogo je bilo događaja u mom životu. Mnogo avantura za hollywoodski film. Ali ja živim jedan običan život koji ja mislim da je prilično lep i zanimljiv i meni još uvek lep. Mišo, za kraj smo, što kažu, ostavili šlag na torti, odnosno jagodu na šlagu. 2019. godina i monografija u izdanju Deret. Šta možete da kažete? To je sublimacija ili... To je bilo jedno divno večer kada sam ja dobio jedan ruski orden za koju su mi čak krenule suze koje sam sakrio, istina, ali bilo mi jako drago. Moj život je u stvari istraživanje lepog i lepote. I ceo život sam se bavio istraživanjem lepog i lepota je sam život u nama. Lepota je ono što nam uvek nedostaje i toliko je savršeno da uvek postoji delić koji ćemo tragati. U našim očima lepota je boja, lepota je oblik. U našim čulima lepota je jedno, ja to zovem muzikom tišine. Ali u našoj duši lepota su sva osjećanja od jedan put. I to je ono što ja slikam, što pišem, što pokušam da živim, što pokušam da radim. Ova monografija je skupljena u jednom trenutku sa mnogo dela i onda sam tek shvatio koliko sam ja puno radio, slikao i tako dalje i bio sam veoma ponosan na nju. I jako mi je drago što je vidim po izlozima, što je vidim kod ljudi, što je vidim... Oko sebe. Ali opet sam ja malo antizvezda. Oprostite. Evo to neka bude i vaša, što kažu, završna reč. Nismo na sudu, ali u principu završna reč u smislu današnjeg našeg druženja. Monografija 2019. godine koja je predstavlja zapravo sublimaciju svega onoga što... Nadam se da će biti još toga. Nadam se još jedna monografija za neki 10-20 godina. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama veliko. Gamu letelica, zahvaljujući Rusu Igoru Sikorskom i Rusu Rahmanjinovu, koji je
blistav I utjecaj kompozitor. Rahmanjinova na Dimitrija Tjomkina, Tako koji je. je uradio svu muziku svih western filmova koje svi prepoznaju. Tako je, bravo, bravo. Sve će to da piše u toj mojoj knjizi. I Jorgovan, koji ima Rahmanjinov, jedan beli, predivan Jorgovan, vidite, sve je Svako na svoj način vezani za tu zemlju. Da li je istina ta krilatica ili, mogu da kažem, ružan komentar pre svega, nekog dela ljudi u Srbiji koji kažu to samo mi zdušno i svim srcem volimo Ruse. Rusi uglavnom ne znaju ni gde je Srbija, mi toliko nismo bitni uopšte Rusima, to prosto mi njih volimo kao velikog brata. Šta vi možete da kažete na tu temu? Ja sam iskorak u istoriji koji nam ne služe na čast. Neću više ništa reći. Mišo, verovatno se slažete sa gospođom. Slažem se potpuno, ali Rusi oni zauzimaju ogroman geografski prostor. Znači, Rusi istog trenutka i dan i noć i ponekad su i 2 godišnja doba. Znači, Rusi žive severnije. Živjeti severnije daje jednu drugu klimu, drugi temperament. Oni jesu malo drugčiji po tom pitanju. I oni imaju drugčiji istoriju, ali su mogli sami sebe da odbrane uvek. Oni imaju tu snagu. Mi smo onaj jedan kraj koji je mnogo puta mogao, a nekad nije mogao. Ali mi jesmo isti narod. Mislim, ja imam neke čudne priče, govorim smo i mi i Hrvati i muslimani, kako i sada zovu, ako je to ime naroda. Takođe jedan narod. I nikome neću ubediti da nismo jedan narod u 3 vere. I to je otprilike to. Rusi jesu jedan narod sa nama i zato naša patologija prema Rusiji, ali Rusi nas vole. Tako je. Rusi nas jako ceni i Rusi nas osjećaju kao svoje, da to ne moraju da ističu. To je divno rečeno, da to ne moraju da ističu. I to je istina. I Rusi kada beže iz zemlje, oni beže ovde jer ovde je kao da su kod njih. I uvek je tako bilo. Ja mogu samo da vam se zahvalim na ovako iscrpnom razgovoru, na divnim temama i da iskoristim priliku da zakažem još neki susret, da li zajedno, da li odvojeno, jer ste stvarno bogatstvo, riznica, ako tako mogu da kažem, i divno je učestvovati u razgovoru sa vama i saznati toliko toga novog, toliko toga širokog, šarenog, koloritnog. Nadam se da je vama bilo interesantno u ovih sat vremena i da vam poželim... Zar je već prošao sat? Da, jeste. Da vam poželim uspeh u svemu onome što radite. Neću vam čestitati nikakve predstojeće praznike, tek smo zakoračili u jesen i nadam se da ćemo se do kraja godine vidjeti još jedno. Hvala. Hvala vam lepo i ja vam želim da i dalje letite i dišete punim plućima. Hvala. Takođe. Hvala. Dragi gledalci,